U pregledu tema dana pomaže nam Ljubinka Milinčić, glavna i odgovorna urednica Sputnika. Milinka, dobro jutro i dobrodošli. I sinoć u 21 sat je počela primjena novih pooštrenih mera. Znamo da će kafići, restorani i tako dalje biti zatvoreni 21 sat do 5 sati ujutru. To su neke nove mere koje bi trebalo da suzbiju širenje koronavirusa. Kako vama sada sve to izgleda? Videli smo juče gotovo 5000 novo zaraženih u Srbiji. I zašto zapravo tako teško prihvatamo neke nove mere i neka ograničenja u ovoj situaciji? Delo je zastrašujuće, ali pretpostavljam da bi psiholozi mnogo bolje mogli da kažu zašto teško prihvatamo. U principu, ograničenja se uvek teško prihvataju. Meni mnogo teže od ograničenja pada činjenica da mora neko da nas natera na to. Jer ja kad pričam sa ljudima koji su živjeli ili žive u Švedskoj i kad mi kažemo Šveđani nisu uveli ograničenja, da tačno, oni nisu uveli zakonske ograničenja, ali su imali preporuke koje su se poštovali. Ja se sećam jedne fotografije, piše restoran u Švedskoj, zelena poljana, bilo je proleće, jedan sto, jedan čovjek za stolom. I naravno u takvoj situaciji nema potrebe da se vrši nikakva prinuda. Kod nas, nažalost, ljudi valjda su umorni, valjda im je sve dosadilo, valjda misle da mogu da su jači. Znate, to je ona psihologija neće mene. I onda se dešava to što se dešava. Nažalost, verovatno je ovo moralo da bude, daj Bože, da ne treba još i više da se zatvaramo, jer je zaista mučno bilo onih dva meseca da čovjek tako reći ne sme da izađe iz kuće. Tako je i, nažalost, evo, povećava se broj zaraženih ne samo u Srbiji, već i u Evropi. Videli smo da su mnogi uveli i pooštrene restriktivne mere. Radi se takođe i na vakcinama. Putin je pozvao zemlje BRICS-a da se zajedno uključe i da se zajedno radi na toj vakcini. Ruska vakcina je prva registrovana vakcina i koliko vidim, jako mnogo zemalja je kupilo tu vakcinu. S obzirom da nijedna zemlja ne može da napravi dovoljan broj vakcina za ceo svet. Putin je predložio i neke zemlje su prihvatile da je zajedno prave. Tako da Rusi daju licencu i verovatno pomoć koja je još potrebna, a u mnogim zemljama će se praviti vakcina. Nama je takođe ponuđena ta varijanta. Ne znam kako će to dalje ići. Znam da mora prođe i kroz, naravno, treba da prođe kroz naš sistem da bude potvrđena i u našem zdravstvenom sistemu. I čini mi se da ona na neki način najbliža, a neophodno nam je, zaista nam je neophodno da se što pre na neki način suzbije. Vidim da doktor Kohn kaže da smo stekli nekih 20% imuniteta, a to je malo, kažu da treba 50-60, možda 70 za kolektivni imunitet. Osim vakcine nema rešenja. Ja sam nešto istraživala ovih dana pa sam videla koliko je zapravo u Rusiji, ona ima jako dugu tradiciju od Katarine Velike vakcinisanja i koliko puta je bilo potrebno da se tako reći prisilno ljudi vakcinišu u vreme kad su se ljudi lečili idući kod vračare. Bilo je teško ubediti ih da neko treba da dođe da vas bocne, da su donošeni zakoni, da se mora. Ja se nadam da mi nećemo doći u situaciju da nam neko zakonom određuje da moramo da se vakciniše. Tako je. I evo, kao što ste rekli, doktor Predrag Kohn je kazao da je na koronu već imunitet steklo 20% građana, da je čak od 5. marta registrovano 92.375 pozitivnih, od čega je dakle neki 20%, ali eto, vidjet ćemo u narednom periodu, on će biti naš gost, pa ćemo ga takođe pitati. Jedan od naslova takođe kaže ilegalno okupljanje u klubovima, glavni krivci za broj zaraženih u prestonici, zombi šire koronu. Nadamo se da to... To je stvarno neverovatno. Ja razumem želju da se zaradi, jer ti ljudi moraju od nečega da žive. Ali mislim da je država i pokušala, nadam se da će još pokušati da im pomogne. Čujem da danas smanjuju im, da li beše porez, mislim neke poreze ili već. Očigledno se radi na tome da se onima koji ne mogu da zarade, ne to što neće, nego to što im se prosto sprečeni su zbog korone, da se pomogne. Ali ne mogu da zamislim restoran u kome se spuste roletne ili zavese, a unutra se skupi taj narod. Kako čovek može da se osjeća dobro u toj gužvi kad zna da tu postoji bomba koja će u svakom trenutku eksplodirati? Apsolutno mi nije jasno. Nije bezbedno. Videli smo da je prethodnih nedelji i meseci bilo zaista dosta i kriminala na beogradskim ulicama, ubistava, neka su i razrešena. Beogradska policija je juče dobila novog, zapravo starog načelnika. On je doskorašnji pomoćnik direktora policije za unapređenje, organizaciju, funkcionisanje direkcije policije. I to je Veselin Milić. On je već i bio direktor Beogradske policije u periodu od 2013. do 2018. godine. Šta po vama znači sad to njegovo ponovno imenovanje na čelo Beogradske policije?
Zaista ne znam, pretpostavljam da je pokazao neka znanja i veštine koji su trenutno neophodni. Možda se to vezuje za ovaj nagli porast kriminala koji vidimo svakog dana na ulici, ali mislim da će nam to objasniti verovatno neko ko je malo stručniji od mene. Tako je. Juče je zapaljen bilbord sa natpisom Sloboda ima ime i emblemom OVK na ulazu u Gračanicu. Priroda slobode OVK je formirala novi totalitarizam na Kosovu. On je zamijenio ideologiju komunizma po dubini, pa svako ko dovodi u bilo kakvu sumnju heroje mučenike i legendarne komandante biva surovo kažnjen. Videli smo da je napadnuti Trajković, tako je, u selu Kišnica u blizini Gračanice, da su ispred njegove kuće bili i povici, UČK, OVK i sl. Kako vama sada trenutno izgleda ta situacija na Kosovu i Metohiji? Da li se sad sve to uzburkalo posle optužnica i protiv Hašima Tačija i protiv saslušanja u Hagu? Deluje tragično kao što je uvek delovala, ali zašto sada? Pa naravno, očekivali smo to. Čak smo očekivali mnogo gore stvari za koje se nadam da se neće desiti. Odlazak Hašima Tačija u Hag je ne pitanje osude jednog čoveka, nego pitanje osude svega onoga što se desilo. Ako se komandant Zmija, ako on bude osuđen, to će značiti da tamo zaista nije bila neka oslobodilačka vojska, nego je to bila teroristička vojska o kojoj smo mi sakupili toliko dokaza da zaista ne znam kakav to treba da bude sud da ih ne vidi i da ih ne uvaži. Nažalost, bojim se da će to biti upravo taj gde je on sada. Do sad nismo imali razloga da verujemo Hagu ni Haškom sudu. Ja mu i sad ne verujem previše, ali smatram da moramo da uradimo sve što možemo, pa makar se sudilo još 5 puta i još na 5 sudova ako to bude izvodljivo. Mi moramo da dokažemo šta se sve dešavalo na Kosovu i ko je za to kriv. I tužilaštvo u Hagu je spremilo dokaz za slučaju protiv bivših lidera OVK, protiv Tačija čak 153 svedoka, optužbe argumentovane na 43.108 stranica. Nadam se da će ti svedoci preživeti i doživeti suđenje, da će optužbe biti dokazane, pošto može da se desi da kažu da za ovo ili ono nema dovoljno dokaza, ali eto, dobro je da je tamo i dobro je da mu se sudi. I sad idemo malo i do regiona. Potpredsjednik hrvatske vlade Boris Milošević i samostalne demokratske srpske stranke će učestvovati danas u koloni sećanja u Vukovaru. Jeste li se nešto promijenilo posle obeležavanja Oluje i Knina i ovog Vukovara što se tiče njega? Nemam utisak da se mnogo promenilo, ali ono očigledno nastavlja da pokazuje znake dobre volje i mislim da je to dobro, bez obzira koliko je bolno kad mi gledamo, bez obzira što znamo šta se tamo sve dogodilo, ali također moramo biti svesni da tamo živi srpski narod koji treba da ima normalne uslove za život. I sve ovo što rade Milošević je jedan korak prema tome. Koliko će to biti shvaćeno, koliko će se na to odgovoriti onako kako bi trebalo da se odgovori, to ćemo tek videti. Albanska lista je odbila da uđe u vladu Zdravka Krivokapića, to je odlučeno na predsjedništvu te stranke. Kako vam izgleda trenutno formiranje crnogorske vlade? Mučno i teško, ali sam sigurna da će se vlada formirati. Albanska lista nije ni bila među tih 41 poslanik, među... Kako se to sad kaže, teško. Nije bila jedan, njihov poslanik nije bio jedan od 41, tako da će oni bez njih lako formirati vladu. Bilo bi dobro da su manjine priključile i njima, ali očigledno da se tu dešavaju mnoge stvari. Turbulencije su velike, otpor bivše vlasti je veliki, što je logično. I snaga im je mnogo veća nego što izgleda na prvi pogled kad se prebroje poslanici u Skupštini. Ali sigurna sam da će pobednička strana umeti da ceni glasove koje je dobila od naroda, jer crnogorski narod im nikad ne bi oprostio ukoliko ne bi napravili vladu i ukoliko bi uništili sve ono što su oni uradili, te herojske, moglo bih reći, noći i svega onoga što je prethodilo toj noći, ako bi sad propustili da urade ono što se od njih očekuje. Jesu li bliže formiranju vlade ili ponavljanju izbora? Moraju biti bliže formiranju vlade. E sad, što se tiče Amerike, evo, jedan od naslova kaže, šef Bele kuće hoće da dokaže izbor prevaru, a Trumpu traže 7,9 miliona dolara za brojanje glasova. Američka država Wisconsin, u kojoj je na izborima Joe Biden pobedio sa samo 20.567 glasova razlike, traži predsjedniku Sjedinjenih Američkih Država ogromne pare za ponovno prebrojavanje glasačkih listića. Dobro, ogromno za njih i ogromno za nas su različiti pojmovi relativni, ali Amerika pokazuje svoje lice koje mi nismo znali.
demokratija u Americi nije zaslužila, što bi rekao Trump, ovako nešto. A Trump je borac. On je navikao da pada i da ustaje. Ne znam kako će se ovo završiti. Ne liči mi da će on moći da pobedi. Ali vidjet ćemo. Možda zaista postoji sistem i u Americi, onaj o kome smo nekad verovali da postoji, da se stvarno pošteno izbroji. Pa ko pobedi, pobedio je. Ali ne izgleda vam da će Trump ikada odustati? Ne liči da će odustati, ali takav je, to je Trump. Tako je. Sad što se tiče Evropske unije, Sofija je blokirala pregovore Skoplje Evropske unije. Bugarska u ovoj fazi ne može podržati nacrt pregovora sa Severnom Makedonijom, to je rekla ministarka spoljnih poslova Ekaterina Zaharijeva. Pa koliko ja znam, Bugarska neće nikad moći ukoliko je neko ne natera da dozvoli da Makedonija uđe u Evropsku uniju. Makedonija i Bugarska imaju neke stalne sporove. Bugarska stalno dokazuje da Makedonci ne postoje, da su oni Bugari. Zameraju im svašta, između ostalog. Pre neki dan smo mi objavili tekst u kome im zameraju što mnogo vole Tita. Jer kažu da im je Tito dao naciju. I prema tome, bliži su Srbima nego Bugarima. U svom, emotivno su bliži. Mnogo više vole Srbe nego Bugari. I kako onda Bugari da ih puste u Evropsku uniju? Tako izgleda. E sad što se tiče situacije u Nagornom Karabahu, vi se to svakako pratite i u Sputniku. Šta se trenutno dešava posle trojnog primirja, potpisanog mirovnog sporazuma i raspoređivanja ruskih trupa u toj zoni? Kakvi su dalje koraci? U ovom trenutku jedni slave, drugi pate. Naravno, odlaze Jermeni iz onih delova koji sada pripadaju na Gornom Karabahu. Mi smo juče imali jedan dobar intervju Vladimira Putina koji je objasnio, dosta dobro objasnio ponašanje Rusije tokom celog konflikta. Rusija naravno se nije mešala, ali sve vreme pregovarala sa premijerom Jermenije i predsjednikom Azerbejdžana i zahvaljujući Putinovom učešću oni su potpisali taj sporazum koji Jermeni naravno ne mogu biti zadovoljni. Jedno od pitanja koje je postavljeno njemu, zašto ODKB nije pomogao Jermeniji? I to se i kod nas često kaže. Jermenija je država, Azerbejdžan je država. Nagorno Karabah je nepriznata država. Niko u svetu je nije priznao, pa ni Jermenija. ODKB može da pomogne Jermeniji, članici ODKB-a, kao što bi uradio da je neko napao Jermeniju, ali Jermeniju niko nije napao. To je teritorija zvanično pred zakonom, Međunarodnim sudom, Ujedinjenim nacijama. Nagorno Karabah je na teritoriji Azerbejdžana. Prema tome, Rusija bi bila agresor da je bilo šta uradila tamo. S druge strane, imamo i pitanje pomoći Turske. Turska je otvoreno pomagala Azerbejdžanu, ali ima i to je činjenica da su teritorije koje su sada, kako kažu Jermeni, izgubljene, a Azerbejdžanci kažu vraćene, to su teritorije koje su početkom, krajem prošlog veka zapravo Jermeni zauzeli. Njihova iskonska teritorija je na Gornom Karabahu. A oni su u ta dva rata povezali svoj na Gornom Karabahu sa Jermenijom, tim teritorijama koje su osvojili. Sad su ih vratili. I ono što je najvažnije, to nije konačno rešenje. Ostaje da se dalje razgovara i da se traži pravo rešenje. Tako da oni su zapravo ovim sporazumom samo fiksirali trenutno stanje koje ne prejudicira da bude definitivno. Ali vidjet ćemo kako će se to dalje dešavati. Stvari treba se rešavati u Ujedinjenim nacijama. Ko će tu biti jači, ko će tu biti moćniji. To je jedan od zamrznutih konflikata u kojima teško da će biti bilo kad svi zadovoljni. Da, i koje traje zaista jako dugo. Jako dugo. I moram za kraj da vas pitam i za Novaka Đokovića. Verujem da su njegove pobede i rezultati ovih dana nešto što nas posebno raduje u ovoj teškoj situaciji. Jedan od naslova kaže: prosečna starost teniskog fana je preko 60 godina, to me mnogo zabrinjava, to kaže Novak Đoković, i moramo da se prilagodimo novim generacijama koje žive na telefonu i pažnja im je sve više ograničena. Pratite li Novaka Đokovića, navijate li? Navijam i sve snage, pratim vrlo malo, radujem se svakom njegovom uspehu, naravno, i razumijem ga potpuno, ne samo za tenis, nego uopšte treba odvojiti decu od telefona, jer će postati, telefon je već postao produžena ruka, ne samo dečija, nego i odraslih. On je učio od odraslih. Deca se više ne igraju na ulici, ne trče, ne šutiraju loptu, pa onda ne drže ni teniski reket. I ako bi Novak bio jedan od onih koji bi pokrenuo neku ozbiljniju akciju, ako bi tu akciju podržala država, ako bi podržali roditelji, možda bismo ih spasili da se pretvore u male bojlere koje drže telefon. Nadamo se da će im oni biti i uzor i primjer za sve to. Naravno. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala vama.